U ovoj emisiji je bilo malo Francuske, a sada malo Španije. A ni jedno ni drugo nisu ni prava Španija, a ni prava Francuska. Mislim na Côte d'Azur. Ovaj deo severa španske obale general Franco počeo je da urbanizuje početkom 60-ih, da bi Španija ostvarila ozbiljne prihode od turizma. Tako da smo dobili urbani ili industrijski turizam. U Ljoretu puno je turista iz Francuske. Ima i iz Rusije, ali najviše mladih. I to onih što ne prelaze 20 godina. Ja sam ga nazvao Alcatraz. Mislim na Ljoret. Znate onu scenu iz filmova kada novi zatvorenik ulazi u zatvor, a iz svih ćelija dopire vika starih zatvorenika? E to vam je isto tako i ovde. Dok prolazim sa porodicom između dve zgrade u centru, koje su zapravo hoteli, čuje se nesnosna galama. Na svakoj od tih terasa visi po jedan par klinaca. E sad, pomnožite 10 spratova sa 10 apartmana, pa zamislite tu buku. Svako od njih dobacuje ovima dole, dok prolaze. Ili među sobom i preko puta, najgore skaradnosti. I dolazi takvo arlaukanje za koje bi pozavidela i svaka normalna životinja. I tako po ceo dan, i do 4 ujutru. Kada im se ne ostvare snovi da će im se ostvariti brza telesna ljubav, vrlo brzo se okreće u flašama alkohola. I onda kreće pevanje do zore. Ljoret je lep da nema takve koncentracije klinaca bez roditeljske kontrole. Plaže su uređene, ali i tu ima jedan problem. Hladno je more. Tako da bar što se tiče mene, nisam mogao da ostanem u vodi par minuta. Ostatak porodice nije ni pomišljao da uđe. Interesantno, ali mojoj porodici nije toliko smetala ova buka. Izgleda da sam postao mrzovoljni starac. Svake večeri u hotelu organizuje se zabava za turiste. I što je zanimljivo, držalo je i meni pažnju. Čoveku koje sve te atrakcije idu na živce. Barem je bazen imao toplu vodu, pa smo se kupali u njemu. I onda čovek zaboravi na more, zaboravi na šetanje plažom, dobacivanjem frizbijem, igranje odbojke ili fudbala na pesku. Ali svakako ni to nije loše. A klinci, kada izađu iz svojih ćelija, su drugačiji. Na plaži su okupljeni kao krdo moževa jedno pored drugih i sluša svaku svoju muziku. Nisu ni preglasni, ni agresivni. Dobra tatina i mamina deca. Ljubazno se javljaju i hoće da pomognu. Rekao sam da me Ljoret neće u životu više videti, ali su deca rekla da oni hoće obavezno ovde da se vrate. Tako da završim sa jednim naslovom iz jednog od serijala Jamesa Bonda. Nikad ne reci nikad. U stvari je počelo kad su počela i ta sranja u zemlji, jel to, 90. godine, tad je nekako ono, ti svi šabloni po kojima su ljudi birali svoja zanimanja i čime će se baviti i sve ono što smo učili u školi, sve to drugačije izgledalo u realnosti. Ja. I onda sam
onda sam praktično bio, a ja sam neposlušan po prirodi. Po prirodi sam neposlušan i onda sam tražio neku drugu istinu, neku drugu realnost za samog sebe. A opet da to ne bude neki bunt, ja nisam buntovnik u tom smislu da idem protiv nečega. Baš volim u životu, se zalažem za neke dobre stvari i sve to, ali to su vremena gde sam morao negde da napravim odstupnicu od te realnosti koja je bila tih godina tamo. Moj otac koji je doktor nauka imao je 5 maraka platu, ono, čitava ta realnost je bila totalno okrenuta drugačije. Druga stvar, primetio sam da ljudi više gledaju neke šablone čime će da se bave u životu, šta je to društveno prihvatljivo. A i ta stvar društveno prihvatljiva je mnogima ljudima došlo glave u smislu neispunjenja života i sadržaja života i to. Stvari su jako jednostavne bile, znači okrenut ću se samom sebi i radit ću ono što volim da radim. Jednostavno je da, ono, jasno je da ne može ništa preko noći, nego dovoljno je da čovjek samo pogleda kvalitetne ljude oko sebe koji su uspjeli u svom životu, pogledati njihove priče, šta to stoji za njihovih priča, nikom nije upala kašika u med, pa je to samo odabir nekog zanimanja i to, nego je to sve jako veliki trudovi, jako velika ulaganja, jako odricanja, s druge strane zalaganja, kreativnost i sve to, tako da ja sam samo odabrao da, eto, mogu ja sam da kontrolišem svoj život, čime ću da se bavim, šta ću da radim. Ciglana se pojavila u pravo vreme što se tiče mojih godina i mojih iskustava i svega toga pre. Ja sam još pre Ciglane krenuo sa nekim projektom tog Svetog Trojstva, što ja imam običaj da kažem, to je kafana, galerija i radionica. Te tri stvari kada udružiš, onda praktično dobiješ auditorijum ljudi koji dolaze i naslađuju se tuđim znojem i naslađuju se pićem, svim, sva čulo uživaju. Ciglana je meni pružila dosta tih nekih mogućnosti koje ću kasnije tek da vidim koje su još dodatne mogućnosti se tu stvorile i koje u stvari se ne tiču samo, koje su prestale da se tiču samo mene, nego sam uvideo da se to tiče šire mase. U kom smislu, ono? Pa u smislu, sama umetnost je reč umetnost i status umetnika u Srbiji je degradirana, ono, ne znam već koliko godina unazad, nije bitno. I umetnik je u Srbiji onaj šta god trči tramvajskim šinama i uzvikuje neke parole. A umetnik u stvari nije uopšte luda osoba, nego je osoba kao svaka druga. Znači, shvatio sam da smo svi umetnici, jer svi kreiramo svoj život na poslu, kreiramo svoj dan, kreiramo odnose u porodici, kreiramo kako ćemo izgledati, svi smo praktično umetnici, a niko od nas ne trči goj, jer kreativnost je u suštini osnova napretka i civilizacije, jer sve što se novo smisli, to je u stvari kreativno, sve što kako društvo napreduje upravo na novim idejama i novim kreativnim saznanjima i dešavanjima. I praktično shvatio sam u stvari to usput da Ciglana upravo pruža običnim ljudima koji misle da nisu umetnici, pruži informaciju da jesu umetnici, da jesu kreativci, a s druge strane približava umetnost kao posebnu neku jedinicu koja, kažemo, da je umetnost, približava svakodnevnom čoveku da shvata šta je umetnost. Jer i u samoj umetnosti je došlo do neke vulgarnosti u smislu pojednostavljivanja same umetnosti, glupe ideje, prazne ideje koje neko veliča, ne znam, tačkice na belom platnu i
forme, skulpturi koje neko ne može danima da objasni šta je hteo da kaže. I naravno da se običan čovjek uplaši uopšte da pita šta to znači, a kamoli da ne pričamo strahu da uđe u galeriju, jer ne zna da će da, kako se osjeća glupo što ništa ne razume, će se osjeća nižem ono, od umetnika, ali sami umetnici su sebe stavili na neku lestvicu gore, gde su se sami odaljili od ljudi i gledaju dole ono kao običan svet, mi smo umetnici. U Ciglani nastao Festival 9. Festival 9 je festival svih 9 umetnosti. Dve godine za redom smo, sad spremamo treću godinu, već užurbano. Festival 9 je prve godine okupio oko između 10 i 12 hiljada ljudi. Prošle godine je bilo 25 hiljada ljudi je prošlo. Neverovatna glad za kreativnošću i to jeste festival da ti možeš da se slobodno ponašaš, ali ti tamo nećeš videti nikog ko iz bunta se slobodno ponaša, nećeš videti nikog ko god trči tamo ili ko vrišti, ne znam zašto je slobodan, nego baš je festival tako napravljen da iako nisi umetnik možeš da doprineseš, možeš, to ti je trenutak kad možeš da izraziš sebe u nekom vidu. Poruka za kraj je oslobodite se, budite svoji, jer to je najlepši način da vas drugi čovjek upozna, da vas, najlepši način da vas tako neki drugi ljudi upoznaju, da pokažete drugima da je kreativnost jako oslobađajuća, lepa i korisna stvar i za pojedince i za društvo. Ako niste dobar čovjek, nemojte da se oslobađate. Držite se skupljeno, čuvajte druge od sebe, ali ako ste dobri, oslobodite se.